Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli kod mene u moju kuhinu. Šta ćemo danas da skarabuđimo? Recimo, doručak je, a ne maže vam se hleba. Ili je večer, jeli bi nešto, ne znate šta bi jeli, nešto vam se gricka slano, a opet vam se jede i ne jede vam se. I za takve prilike pravimo uštipke. Ali ne uštipke onako baš klasične, nego one lipe, mekane, onako vazdušasne kao oblačići. Jer često vidim da se uštipci prave od testa, onog dizanog, pa to bude onako, šta ja znam, ko krofna onako. Ko mekika krofna, tako od tog testa. Ali na ovaj način je mnogo brže, mnogo lakše i ja ih jako volim. Još malo pavlak od gore, ko voli bila luka, ko ne ide smrdi, ne mora, jel? Možda umaču kečap, bilo šta. Idemo, šta nam treba za početak? Sve je odokativno. Ja ću sad da ovde ubijem tri jajeta. Da ubijem, da izlupam. U ta jaja stavimo otprilike jednu kafenu kašičicu soli. Otprilike vidjet ćete. Malo probućkamo. I treba će nam pola praška za peci. Otprilike pola. Koliko ispadne, jel tako? E sad, dalje idemo sa jogurtom. Jogurta koliko imate, imate. I što je dobro za ovu priliku, možete da iskoristite recimo onaj jogurt koji smo ukiselio. Znači, uopšte ne smeta, čak šta više će bolje reagovati svojim praškom za pecivo. Znači, kažu da mlijeko ne može da vam naškodi kad se pokvari, ono može samo da se ukiseli. Tako i jogurt. Ja sad ovdje imam jedan stari jogurt koji nije baš lijep za piti, malo kisi, ali je odličan za ovakve stvari. Sad to dobro izmučkamo da se taj prašak u pecivo, da se te grudvice razbiju. Ja ne znam zašto se on tako uvek grudva, ko da ne stavljaju ništa od njega, ali vi ćete sad primetiti već da kad ubacite taj jogurt unutra, onako fino počinje neka hemijska reakcija, nešto se dešava. Ma dolazi. I dalje idemo. Jogurta ste sipali onako malčice koliko ste sipali. Posle ćemo da vidimo da će nam trebati još da dodamo. Ako nemate dovoljni jogurt, ako imate deci ili to, slobodno sipnete posle malo vode, neće mu ništa biti. Brašna. E sad, trebalo bi da napravimo smesu. Koliko brašna? To vam sve zavisi koliko ste stavili jogurta, koliko su velika jaja, koliko ste stavili jaja. Možda neko nema u kući tri jaja, možda će mi staviti dva jaja, jedno jaje. Uopšte to nije problem. Znači, od toga nam zavisi sve koliko će nam brašna trebati da zagušimo. A kako ćete znati da vam je smesa dobra? Evo, ja sam se ubrašnavila sva, zato se nosi kecelja, jel tako, domaćice? A niko više ne nosi kecelju. I sad smo svi prljavi. No, dobro. Ajde, ja sam vam opet odlutala. Kako ćemo znati koja gustina je potrebna? Potrebno bude onako kod za palačinke malčice gužđe. Znači, kao kad pravite, pečete palačinke, ono onako malo ređe, ovo je malo gušće. Recimo kao neki pudingić, onako, da ne bude ni pregusto, ni preretko. Eto, kažem, tako ko za palačinke, pa malo gušće. Ali ne možete da pogrešite, znači ovo je recept odokativan. I ako bude ređe, i ako bude gušće, pojedit će se. Sad kad smo to dobro izmutili, evo vidite kako je kod mene. Znači, tečno je. Ja bih da još malčice brašna dodala, vrlo malčice. Ne valja ni da pregustimo, onda budu tvrdi. Znači, bolje ovako, što je mekše, to bolje. Sad idemo da pečemo. Pa ću da vam pokažem, to što se dogadila i potom niste videli u svom životu, to je toliko mekano, kako duše mekano, kako
onako blakići neki mali, fini. A čas pa slobodno gotovati kako mi treba, dok ja divanim, jel, tu možda mi treba 5 minuta sve. I da ispečete još 5 minuta, 10, zavisi koliko imate. Stavim ulje na vatru, ja ovo kažem vatru, a nije vatra, jel da? Stavim ulje na šporec, na ringlu toplu, da se ugreje i u vruće ulje ubacujemo kašikom ovo. Idemo dalje. Sad ja ovdje imam jednu zdravu veliku kašiku, da pravim zdravo velike uštipke, vi možete s običnom supenom. Evo vidite sad gustinu. Znači baš me na puding podsjeća. I sad nadam se da je ulje dobro vruće. Bacujemo. Nije mi vruće ulje, eto. Požurila sam. Treba baš zdravo da bude vruće. I ja sad pravim ove velike. Manji su lepši, ali ja nemam vremena uvek, znate vi kako je to na brzinu. Ništa se ne brinite, sad će oni da narastu, izgledaju ovako kao male palačinke, ali će oni da naduđu. Da li mogu da smestim još koji? Mogu. Kad ih vadim sa onom malom kašikom, bude negde oko 20 komada. Sad kažem, zavisi kako pravite. Ništa, pečemo s jednom. E sad, ono što će vam se desiti je da ovaj gornji sloj se neće zapeći. Znači sad kad vi krenete to da okrećete, ono će početi da curi, ali to nema veze. Samo će biti onako kuštravi, vidite, evo sad kao i meni. Znači, ode, iscurio i samo ga prebacim na to. Ništa se ne brinite. Znači, evo ga, iscurio i samo ga okrenem od gore. I onda dobijaju ove tako čudne neke forme. Možete se igrati s decom i da se zabavljate. Evo ga, još jedan. I pečemo lijepo, onako ako volite da budete rum. Sad neću da prepečem, da me ne grdite kod za tikvice. Ja volim malo rešije, ali sad nećemo, sad ćemo ako fino kulturno. Pečemo i vadimo. Da li ćete vaditi na ubrus da popije to ulje ili ćete vaditi na tanjer, to je sad do vas. Ja sad evo pečem već drugu turu. Vidite vi kako te šta ga lijepo. I zaboravila sam da vam kažem da ne preterujete sa toplotom. Znači sa jačinom vatre. Ako imate lupom sad šporet 1, 2, 3, na dvojku stavite, nemojte na trojku. Jer ono ako se brzo peče, onda će se ovo, sam je ovo vruća, onda će se ovo ispeći, a pošto su oni tako debeli, unutra će vam ostati gnjecavo. Znači polako imajte vremena da odradite posao. I šta još želim da vam kažem, ovo naravno može da ide kao slatko. Malo smanjite, znači da ne bude kašičica, malo manje, pola kašikice stavite soli i stavite šećera i možda malo vanil šećera da zamiriši i onda ga ispecite i posle kad se ispeče pospete recimo sa malo vanil šećera i šećera u prahu i što god lipo. Budu nekako ko one američke palačinke, a nisu američke, nek su naše. Vidite, vi sad ja sad to jednom sam okrenula, pa sad opet malo okrenem da se ono ravnomerno, da unutra probije lipo. I evo ga, naši uštipci su gotovi, sad ću da vam pokažem izbliza. Da vidite kako su lijepo nadošli, što god lijepo, jel da? Ko male krofnice. A miriši, odlično. Degustacija, sad ćemo da probamo. Kažem, ja sam ove sad na slano, možete i na slatko. I sad lijepo, naprimjer, odgore pavlake ko voli na namaže. Ili možete ih jesti ovako, samo uz jogurt. Sad ću da probam. Ja volim ove ovako, što su čudne forme. Pa ja ove ronđe, to sam uvek vola da jedem još kod dete. Zato što su oni lijepo hrskavi, kažem, ja volim malo rešije. To mi je uvek bila poslastica, da idem pa da čapam okolo te ronđe. Što god lijepo. Znači, na brzinu. Nisu ni pečena jaja, nije ni leba. Da jedete. A fino doručak.
topao. I malo jogurta. Ja volim bijelo luka s ovim. A sad svi se plašimo da ne smrdimo. Toliko za sad od mene na ovaj brzinski recept za doručak, za večeru, za kad god vam se ćefne. Može slatko, može slano. Zaborala sam da vam pokažem, pa tu ne znam da li može da se vidi. Tu meka neko duša. Što god lijepo. Vidite vi kao što lijepo naraslo. Onako ko biskvit. Ja još jednom da se odjavim, pa da navalim na ovaj tanjir. Toliko od mene za sad, pa se vidimo sljedeći put. Puno vas volim i pozdravljam. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na selašu. Na YouTubeu možete da me zapratite ako vam se neki video svidio, da ga lajkujete ili da ga podijelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.